Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić zapisi. Već sam vam rekao da ću se truditi da ovaj kanal bude gotovo svakodnevno prisutan. Ako koji dan preskočim, nemojte zameriti. Ipak je ovo jedan priličan napor koji ulažem da sve ove stvari funkcionišu ovako kako funkcionišu. Danas ću se osvrnuti na mogućnost američkog povlačenja iz Afganistana. Naime, napravljen je sporazum jedan na pregovorima u Dohi, koji su onako prilično skrovito bili vođeni između američke vlade i Talibana, po kojima je Amerika ovog puta obećala da će se do 11. septembra povući iz Afganistana. Par momenata tu želim da pribeležim. Prvo, datum povlačenja je naravno dan kada su srušene one čuvene kule bliznakinje u Njujorku. Amerika sebi želi da na neki način oda počast tim gestom, jer su oni zbog Bin Ladena i islamskog terorizma i fundamentalizma uopšte i krenuli u rat na Bliskom istoku i na taj dan žele da se vrate nazad. No, ima taj datum i još nekih drugih simbolika u sebi, nećemo o tome ovog puta. Reč je o tome da je američko vojno prisustvo u Afganistanu moguće jedino i isključivo uz pomoć Rusije. Amerikanci nemaju načina da priđe u Afganistanu osim preko ruske teritorije i postoji jedan sporazum između američke i ruske vlade koji to Amerikancima omogućava. Za uzvrat, zato vam sve ovo i pričam, Rusi imaju mogućnost da, na primer, svoje vojne transporte preko Bugarske upute u Srbiju. Postavlja se jedno razložno pitanje. Ukoliko zaista dođe do američkog povlačenja iz Afganistana 11. septembra, da li će i američka potreba da uopšte više tamo lete, da li će to značiti i da će doći do raskida tog sporazuma i da će se Srbija naći u potpunosti u NATO okruženju. Nekoliko puta kada su Rusi dovozili vojnu opremu u Srbiju, to su radili preko Bugarske, tamo su atlantske snage dizale buku, ta buka bude nekoliko dana i, što se kaže, pojela maca, nema ništa od toga. Jednostavno, Rusi svoje pravo koriste, znači ovi ne bi jedan let više mogli da obave za Afganistan. Šta će se desiti tog 11. septembra sa Srbijom, ostaje pitanje. Inače, da vas podsjetim, taj 11. septembar dolazi samo nekoliko dana posle 4. septembra, koji znači krajnji rok po Vašingtonskog sporazumu srpskog uzdržavanja u svojoj kampanji od priznavanja nama nepriznatog Kosova. Tumačenje Vašingtonskog sporazuma, naravno i njegovih odredbi, onako kljakavih, će vršiti niko bi drugi nego Amerikanci. 4. septembra praktično se Šiptarima otvara mogućnost punog priznavanja u Ujedinjenim nacijama i ja sam u jednoj posebnoj emisiji, kada se taj Vašingtonski sporazum i potpisivao, objasnio da je Vučić u suštini priznao nezavisno Kosovo na poček. Vidjet ćemo. Puno toga će se izdešavati do septembra meseca. Biće tu još raznih događaja, samo na vreme da, što bi se reklo, notiramo. Sve vas pozdravljam i volim, za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji. Živjeli.